Pa Kozaračka ulica, to je dugogodišnji problem zbog toga što je taj deo grada najniži u odnosu na okolne vodotokove, da se tu i prilikom velikih padavina prirodno pravi neka vrsta jezera. Bilo je problem u funkcionisanju pumpe koja prepumpava vodu iz kanalizacione mreže koja je u vlasništvu našeg vodovoda. Dakle, zbog toga što je ta pumpa jedno vreme neprestano radila, došlo je do kvara, nije bilo rezervnih delova i zbog toga su nastali ovi problemi. Ti će problemi biti otklonjeni, ali dugoročni način rešavanja tih problema je verovatno u skladu sa pravljanjem postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, jer smo tu planirali da razdvojimo kišnu i fekalnu kanalizaciju i da u tom delu naselja nađemo tehničko rešenje koje će dugoročno rešiti problem. Dakle, to je neki dugoročni plan, ovako kratkoročno reagujemo tako što pumpa, kada se pokvari, moramo da je popravimo i da radi. Pravi probleme, nisu to problemi od danas ili od juče, već dugo traju, ali trudit ćemo se da ih rešimo.